Izlazi Miloš Terzić za bokserski klub Sombor, 6 puta prvak Srbije. Zanimljivo je da je počeo u najlakšim kategorijama, pa sve do 81 kg. Dakle, u 6 različitih kategorija je bio šampion, osvajač trofeja Beograda, osvajao međunarodne turnire u Mostaru i u Mađarskoj, boksuo je za Pančevo, Loznicu, Kragujevac, bio proglašan za najboljeg mladog sportistu. Veoma veliki broj meča, oko 150 mečeva sada u regionalnoj ligi boksuje za Vardar i kapiten je Vardara, a evo ga i višestruki šampion države, učesnik VSB lige, sigurno jedan od najomiljenijih boksera, Marković Aleksa Leka. Stvarno ima izuzetno opasan taj direkt, gledali smo sjajne nokaute ovog boksera. Nažalost, imao je nesreću, pao je sa motora, ali dobro je, izvukao se. Da, izvukao se. Da, to je najvažnije, tako da evo, ponovo je imao je ozbiljan pad. Ozbiljan pad, nažalost, srećom, sve je prošlo kako treba i sada se ponovo nalazi u ringu. Ono što sam čuo iz razgovora sa njegovim trenerom Miodragom Milićem Šipijem, Leka je, kaže, takav bokser koji svakog može da pobedi, ali nažalost, nekad... Može da iznenadi. Da, da izgubi od nekog od koga ne očekujete. Da. Da može da izgubi, u svakom slučaju sigurno jedan od najomiljenijih boksera u Srbiji, a pogledajte Miloša Terzića, pravi atleta. On i Nenad Jovanović ovako kada ih pogledamo, Nenad Jovanović pogotovo 75 kg delo je stvarno veliko, a i Miloš Terzić, mada najveći ovako kad ga vidite uživo, kategorija 91 kg, Jababu Mađi iz Gane. Nećemo ga gledati, on je rezerva Veljku Ražnatoviću, koji sada treba da iziđe uskoro u ring protiv, da kažem, jednog od najboljih i najiskusnijih naših boksera, Stanković Milutina. Sve je spremno za meč u kategoriji do 81 kg. Terzić Miloš, bokserski klub Sombor, Marković, Leka, Aleksa, bokserski klub Crvena zvezda. Prva runda. Leka Visogard. Tu prednji direkt. Odličan desni direkt Markovića. Terzić je prišao u ovaj... Klinč bez udarca. Sada desni kroše Terzića. Trenutni rezultat je 12-6 za Crvenu zvezdu. Zahvaljujemo se našem uredniku Slaviši Čuroviću koji nam je skrenuo pažnju. Da, i malo pre sam ja pomenuo rezultat. Dosta posla u ovoj rundi za sudiju. Dosta čvrsta, kruta borba. Obojica čekaju na neki snažan udarac da završi meč. Pokušaj širokog krošeja Terzića, pa opet klinč. Široka i jaka udarca Terzića, doduše malo šira. Još od desne kroše doveo u bivu gardu Leka Marković. Tako da je primio taj desni kroše preko garda. Dosta, dosta posla za sudiju Damjanovića. Opet, opet guranje. Ukli prednji Leke Markovića, pa opet klinč, pa okretanje. 50 sekundi do kraja prve runde. Opomena za spuštanje glave Terzića. Imaće ovde dosta posla za sudiju.
da je pukla arkada Markoviću. Traže ovaj... Vidimo savete Stoleta Kneževića. Prednji, zadnji direkt, da vidimo kako je arkada Leki Markoviću. Mislim da je ovaj nešto ozbiljnije. Ušao je glavom, da. Da, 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 da. Bolan izraz lica Leke Markovića. Da, da, ozbiljna povreda arkade. Ljut je Leka Marković. Dešavaju se ovakve stvari. Uleteo je Terzić, posle onog udrca uleteo je glavom. Pogodio je, vidimo, u arkadu Leku Markovića. Vidimo, sad se Terzić drži za biceps. Da, pobjeda Leke Markovića. -14:6. Za Crvenu zvezdu. Da vidimo još jedan put. Da, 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 jak udarac glavom. Izuzetno jak udarac glavom. Evo vidimo sad ovde i guranje. Dobro. To mora da se šije. Sada nas očekuje meč.